Planinski biciklizam, panoramska vožnja žičarom, avantura park, bob na šinama, zip line tubing samo su neki od brojnih zabavnih i adrenalinskih sadržaja kojima je ovog leta obogaćena ponuda Koponika. Naš cilj je da planinski centri žive tokom svih 365 dana u godini, kaže Dejan Ćik, direktor Skijališta Srbije, koji je pored toga što su svi sadržaji na početku letnje turističke sezone za sve posetioci bili besplatni, istakao da se nadaju da će ova sezona biti još uspešnija od prethodne. Najveća novost to je veštačka staza za skijanje koja će korisnicima biti omogućena za upotrebu krajem jula meseca. Pored toga imamo u ponudi i bajkove, zatim piknik ture koje obuhvataju vožnju žičarom, zatim šetnju, vožnju i bajkova. Također za sve korisnike naših usluga pripremili smo i određene popuste, tako da imat ćemo promo vikende dva tokom jula meseca i dva tokom avgusta meseca. Radno vreme je od 10 do 15 časova od ponedeljka do četvrtka i od 9 do 17 vikendom. Mi kao Skijalište Srbije, što se našeg dela tiče i onoga s čime mi gazdujemo, trudimo se da budemo u vrhu. Tako ja mogu reći da je ova staza veštačka za skijanje jedna jedina u regionu, tako da tu prednjačimo. A sad od ostalih sadržaja moraju tu i hotelijeri malo da pomognu. Ne samo da očekujemo prihod, nego i da ponudimo neki novi i veći kvalitet korisnicima naših usluga. Nakon što su još jednom oboreni svi rekordi u posećenosti i trajanju skijaške sezone, Koponik je spreman da goste u velikom broju privuče tokom letnjih meseci. To nisu samo benefiti za opštinu Raška, već za čitav region. I ovo je jedan od koraka kako bi uspeli da napravimo i motivišemo zapravo te ugostitelje, hotelijere da svoj posao treba da obavljaju i tokom leta na Koponiku, a samim tim i da nam ponuda turizma na Koponiku bude u celosti. Ono što se dešava na Koponiku je upravo inicijativa turističke organizacije Raška i opštine Raška da od sledeće godine ovaj dan napravimo u obliku jednog možda i muzičkog festivala gde bi u trajanju od 2-3 dana uspeli da u saradnji sa hotelijerima i ugostiteljima i svim naravno preduzećima koji obitavaju na Koponiku da napravimo jedan događaj koji će obeležavati početak letnje sezone, a u poslednjih par godina svedoci smo da i one inicijative i nevladinih organizacija i same lokalne samouprave i javnih preduzeća koje su prisutne na Koponiku Raška su urodile plodom, pa iz godine u godinu imamo sve više manifestacija koje se dešavaju na samom Koponiku i sve više manifestacija koje Koponik čine jednako zanimljivim kao što je on i zimi. Prvi čovek lokalne samouprave nije krio zadovoljstvo vidljivošću opštine na Koponiku, brojnim infrastrukturnim projektima, ali nameri da se gorući problemi reše na pravi način. U toku ove nedelje uz pomoć Ministarstva privrede biće potpisan ugovor koji to pokazuje. Potpisujemo ugovor o izgradnji pešačke staze i osvetljenja u vikend naselju. Opština Raška se u poslednjih 2-3 godine zaista potrudila da ono što je nedostajuće na Koponiku stavi u prioritete opštine. Što se tiče drugih, onih najbitnijih možda investicije kada je infrastruktura u pitanju, takođe uz Ministarstvo privrede uspeli smo da završimo projekat za vodosnabdevanje i prečišćavanje otpadnih voda Koponika i sada smo u fazi pravljenja finansijske konstrukcije kako bi uspeli da za sledeću sezonu najverovatnije pripremimo sredstva kako bi celo vikend naselje u kome imate onoliki broj i smeštenih kapaciteta i ceo Koponik, ovaj, da kažemo, deo nacionalnog parka, imali uredno vodosnabdevanje. Otvaranje sezone bilo je upotpunjeno kulturno-umetničkim programom i koncertima i sve to siguran znak da ski centar ide u dobrom smeru. Evo što kažu posetioci, u čemu su najviše uživali. Mnogo volim Koponik, prirodu, duge šetnje, volim zimi da skijam. A šta ti je lepo u toku leta? U leta volim da se kupam u bazenima. A jesi probala žičaru i ostale sadržaje, avantura park? Jesam. Šta je najlepše? Avantura park. Najviše mi se sviđa zimi zato što jako volim da skijam i jako mi sviđa bob. Šta si probao danas od sadržaja s obzirom da su svi besplatni?
Pa sad idem upravo na bob, a idem i na žičaru. Ja više volim leto nego zimu, meni je mnogo hladno zimi i mislim da je ovo super što je organizovano ovako taj za otvaranje, da je sve besplatno i to je baš ovako lepo i za porodice i za decu posebno. I sve u svemu baš nam se svidjelo ovde, tako da ćemo doći sigurno ponovo. Vozila sam se u autićima. I u čemu još? Na žičari. Šta je najlepše bilo? Autići. Tržište prepoznaje benefite i sadržaje koji su uvedeni u letnju ponudu, pa će Koponik tek pokazati svoj puni potencijal kada je reč o letnjoj sezoni. Podsećamo, skijališta Srbije ovog leta organizuju promotivne pakete, tako da će svi oni koji vole planinski biciklizam, adrenalinski avantura sadržaje, moći da u određenim terminima ostvare značajne popuste na cenu sadržaja. Već od 6. jula počinje prvi promo vikend, u pitanju je Bike Mountain Kart vikend, a nakon njega će uslediti još tri promo perioda.